2 meseca su prošla od naše posete bloku 42 i gradilištu buduće glavne autobuske stanice. Sa upaljenim svetlima kao u pripravnosti izgleda aneks koji će obavljati funkciju stanice sa šalterom, upravom, čekaonicama i restoranima, dok se ne izgradi glavna zgrada od preko 20.000 kvadrata. A njen temelj nikako da zateknemo završen. Predstoji još betonskih radova dok ne nadvisi nultu kotu. Završena u međuvremenu gradnja konstrukcija koje će nositi peronske nadstrešnice, asfaltiran je centralni plato sa 82 mesta za parkiranje autobusa i obeležena signalizacija na proširenim okolnim saobraćajnicama. Rok za izmeštanje polazaka u ovaj deo grada je do kraja godine. Ukoliko niste za nove izveštaje, možete da zapratite naš kanal. Hvala vam na pažnji.